šta ćemo mi sa IMT-om, ministre, da radimo? Mi smo zajedno bili u Indiji. Pričali o tom IMT-u. Znači, mnogi su emotivno vezani. I prešli 1000 km da bi došli. Tako je. A s druge strane, mi dajemo subvencije državne za traktore. Zar nije bolje da damo za naše traktore? A ja bi dao kad bi bila proizvodnja traktora. Pošto nema proizvodnja traktora, morali smo ići da nađemo ko će da kupi. Odnosno, ko će da proizvodi te traktore. Sinoć sam i u parlamentu govorio o tome. Nama je 26. marta završen poziv za prodaju dela imovine IMT-a. Zašto je IMT važan? To je jedan od statusnih simbola ove države. A ja sam 62. godine kupio IMT traktor u IMT-u. I danas dan ga imam kao nov. Šta ćemo s IMT-om? Ima jedna stvar. Simbol poljoprivrede. Kad čovjek prvo pomisli o poljoprivredi, uglavnom pomisli o traktor. Mislim, to je nekako valjda uslovni refleks mu dođe. I mi sad gledamo da to završimo. Drugog je prodaja, 2. aprila. Ako bude sve kako treba, mi bismo trebali u prvoj nedelji aprila već da imamo kupca za deo imovine IMT-a. Zašto je važno? Oni hoće da proizvode 4-5 hiljada traktora godišnje. Mi imamo sad potražnju za traktorima. Bravo. Imamo ta sredstva IPARD-a, imamo sredstva koje je dala država prošle godine. Sećate se, davala je država 50% novca, ali za ove male, povrtarstvo, voćarstvo, vinogradarstvo, nismo davali za ratarstvo. Ali hoće li isto biti subvencije za domaći i za strani? Apsolutno. I to sam još jednu stvar zaboravio da kažem, Gora mi daje šlagvort. Mi smo i ove godine predvideli da 10% novca više dobijate ako kupite domaću robu, domaću mehanizaciju. Ja mislim to prirodno.